Aj de hop. Vedení, vidiopi. Aj hop. Vedení. Čekení. Se popia. Ko te popia? Ko te popia čekení? Te popela jopi. Ka ne mogu sam. Bibi čamara. Evo ja i Medo samca 2. Danas je 15 stupnjeva. U Zagrebu je snijeg, tako da ono, nisam ni ponla ništa, morat ću u Zagrebu ići u ovim tenisicama. Nisam ni jaknu ponla, debelu, apsolutno ništa. Neću razmišljati o Zagrebu, uglavnom šeta Medu, ovdje kod nas je friško, nije ništa pretjerano ledano, mislim meni je uvijek ledeno, ali ono okej, okay, tako da ja šetam njega. I ovaj, danas ja mislim drugi ili treći dan da sam u Šibeniku, nemam pojma. Tako da ovaj, kada pročitam idem kući nešto poist, ručat i malo leć opet. Nisam dugo. Najgore mi je ovo razdoblje kad je gotova, kad je gotovo lito, kad dođe jesen i kao ono jesen između zime. Jao, ljudi, katastrofa. Ali eto, veselim se Božiću, iako ne znam uopće koliko ću dobiti slobodno. Da vam malo pokažem moj kvart. Čudan, jel da? Sve u krug ide. Ajmo. Ajmo ciki. Ne znam. Dobar dan ljudi. Evo mate radi savijače. Od vrhnja i posnog sira. S obzirom da sam ja na dijeti, ja ne smijem ist. Ali evo, ovo nije baš nešto posebno ovaj kalorično, tako da možda pojedem evo ovaj dio. Mater se smije, šta se smiješ? Za ručak je juha. Juha se krčka. I dobar dan ljudi, svaki dan kao što vidite isti. Dina je opet tu domaća sa kod mene. Trebala sam pokazati da sam uzela ogledalo u Lidlu. Kao što znate, ja stalno pričam o Lidlu i oduševljena sam s ovim ogledalom. Znači, sad je već gotovo, dok vi ovo gledate, nema više sniženja, znači sniženo. Dina mi se ruga. A čekaj, ostaje, vide se ove fleke, to mi je ružno izgleda. Uglavnom, ogledalo je predobro i kvalitetno, ima ovu postavu ispod da ne klizi. Ovako ogledalo u Milleru su čak priko 150 kuna, znači čak priko 200 kuna, znači ovako ogledala. Tako da, stvarno se isplati. Sniženje je danas počelo i već ih nema, znači ja sam išla kupt. Mater je išla kupiti jutros i bilo je ostalo 2-3 komada i Dina nakon 2-3 sata išla je već nestalo, tako Dina? Obe smo na godišnjem, tako da uživamo dok smo na godišnjem, nećemo ni pričati što će dalje biti, ali tako Dina? Što će biti kad se vratimo ovaj sa godišnjim? Ajde vani čekenji, ajde vani čekenji. Vodite Žeki, ajde. Evo još uvijek listam, a ovo ne gledam šta ću uzeti. Sad ćemo ja Dina napraviti kafcu. Ona je izrazila želju da želi ovo od Milkače. Ovo je ledena, tako da nju neću. Ostaje mi jedin ovaj kapućino. Upali smo klimu zato što je užasno ledeno, tako da umirem od da čitav dan danas i jučer i ne mogu doći sebi nikako. Dina, je li te ledeno? Uh-huh. Umirem od da najrađe bi zaspala sada. Kako ništa energije nemamo. Ja još uvijek vrtim ovaj katalog, našla sam više stvari zanimljive, ali me najviše privuklo ovo, sad ću da vam pokažem. Oću majke ti, znači ovo čak nije ni skupo, 109 kuna dođe, dobiješ losion za tijelo, ja ne volim ove losione koje su pune parfema, ali oni su dobri da ih staviš na vrat, znači ne sad da se obriješ pa sad mažeš po nogama, nego ovako na vrat kad ideš vanka i to, tako da to miriše baš ko parfem. I parfem ovako izgleda i baš mi se sviđa. A jučer kad sam sišla sinoć u Lidlu, ako ne znam koliko je bilo sati, 5-6 sati, i nic, nema, izgleda taj zadnji ostao bez postolje, ja kopam, tražim, gledam, vrtim sve. U ražinama samo papir kupuju, zato što ovdje u našu pičaku dolazi cijeli grad. A, to je istina. U ražinama manje. Možda tamo čak i bude.
Dobar dan ljudi, kako ste mi? Odlučila sam da u ovom mjesecu i idućem da vam snimam sve stvari koje kupujem. Znači malo po malo ovo kao odem u dućanu, idem pa kupim par sitnica i da vam snimam hranu koju kupujem. Da vidite šta jedem, sad dok pazim, tako da danas stvarno, ali stvarno ništa posebno nisam uzimala, ali ću vam pokazati zato što ja inače volim gledati takve videe, zato ću vam i snimati. Evo ga. U DM-u sam kupila ovu sječicu koja lipo mirši. baš lipo mirši. Evo ovdje sam radila neke svočeve tamo. Inače ja kako pričam, to je moja zezancija, ja ne pričam tako inače. Lipo mi se uklapa na mom stoliću i eto, nek stoji. Iduća stvar koju sam uzela, to su ove Ardelove trepavice. Znate i sami kako Ardela nije bilo neko vrijeme kod nas. To su od moje sestre omiljene trepavice. Ne znam baš je li ove kupuje, ali kupuje uvijek od Ardela. Ja sam uzela ove koje su malo više dramatične, jel te, ja volim to. Tako da u DM-u imate za kupi, 40 kuna koštaju i mislim da će ovo stvarno super stajati. Sad upravo planiram snimati video, nadam se da ću se uspjeti motivirati, pa ću ih staviti. Iduća stvar koju sam uzela, ovo stvarno nije uopće bitno, ne znam što vam pokazujem. Ovo je kao neka posuda u kojoj ću staviti maslinovo ulje, zato što imam veliku bocu od 2 litra i onda mi je teško da baratam s tim. I da, uzela sam ovaj, ovdje je inače kad je zima, u mom kvartu jedan čovjek prodaje čarapice i onda ja redovito to lipo kupim i to mi stvarno dugo traje. Uzela sam ove, imaju unutra postavu, debele su, baš su božićne, tako da sam ih uzela ovaj za pokući. E, tako. I to je to. Koliko novaca odlazi na neke stvari, ne? Pa da, mislim novce... I sad su počeli oni, joj, pa to je skupo, ma nemoj mi reći. E, pa da, dok nisu radili, nisu znali šta je novac, tako da kad radiš, tek vidiš koliko... Dok i tata davao, pa da. Onda daj mi za ovo, daj mi za ono. Da, nikad tuđi novac, ne možeš cijeniti ko svoj. Da, i sad kad su oni počeli raditi, kad tata više, mislim, dobro, znam ja njima, ne, jel? Oni to potroše odmah. E, sad je malo već... drugačije gledaju na ovo. Pa da. Dobro večer, idem s posla. Danas sam radila 12 sati, znači grozno izgledam. Bila sam u kupovini, neke sam stvari kupila i salatu sam kupila, to mi se najviše veselim. Kupila sam neku salatu koja mi je ispala po cijeloj kesi. Ja se nadam da to nije sad previše sve poispadalo. Naravno da je. Isuse Bože, šta je ovo? Katastrofa. Evo, ja toliko trčim, ljudi. Vi nemate pojma koliko ja trčim. Koliko ja trčim, koliko se žurim stalno, nešto, bukljam te kese, znači, užas. Ja se nadam što da biti ukusna, ja sam još uvijek na svojoj prehrani i bit ću. Htjela sam vam samo pokazati kako je uzela. Neke stvari kupovala, pokazat ću vam sve što sam uzela jer sam odlučila da ovaj i 12. mjesec snimam sve sitnice koje kupujem. Nadam se da je vama to interesantno. Ovo je u Pepku. Znači, kupila sam ove čarape koje su toliko jeftine, a ja jako volim ove debele čarape. Znači, one su unutra dobro ove šljokce, ne znam koliko je to baš pametno ako i pereš u mašini, što će biti sa šljokcama, ali uzela sam ova mala 3 peškirića za brisanje lica. Oni su jako mali, prejeftine ovo bilo. Uzela sam bez veze to. Uzela sam ove čarape male koje su mi potrebne uvijek, znači uvijek ovo triba, tako da inače u Pepku stalno kupujem ove male čarape i jako su kvalitetne, puno ih možeš puta prati, sve stvarno i prejeftine, evo, nemam riječi.
Iduća stvar, uzela sam ovo, poslala sam, evo kao što vidite tu, znači počela sam kupovati ove neke mala, ova neka mala čuda sa lampicama. Dva tanjurića, ovo su ovi manji tanjurići, to uvijek triba i stvarno su prejeftini. I zadnje što sam uzela, to je ova tava, koja je onako poprilično duboka, ništa pretjerano, ali nemam, tave su mi se nekako slabe ove koje imam. Ova je jako čvrsta, nadam se da će biti kvalitetna i unutra mogu raditi razno razne umake, povrće, jaja, ma apsolutno sve, tako da to mi, tako nešto mi je trivalo i stvarno mi lipo izgleda. Sad ću vam pokazati, samo neko ovo sklonim. Evo, tu je račun. Svaki dan, ljudi moji, hrana, svaki dan, stvarno prenaporno mi što to postalo. Uzela sam fitness kruh koji ima manje ugljikohidrata nego običan kruh. Ne znam da li vi volite ove kruhove, meni su ok kad sam na, kad pazim na prehranu, da ne govorim kad sam na dijeti jer nisam na dijeti. Ovo je tartar od Tomija, to nisam nikad probala, nadam se da će biti dobro. Uzela sam dvije salame. Da, ne znam koliko su salame zdrave, pretpostavljam da nisu, ali evo one ne debljaju baš tako i nemaju ugljikohidrate, koje mislim da će biti stvarno jako ukusna. Tuna, dobiješ dvije unutra, tako da sam uzela to. Inače tunu stvarno jako volim i uvijek to kupujem. Uzela sam dva zrnata sira. Zrnati sir od Konzuma jako volim, iako je to Konzum, ove stvari ne volim, ali evo zrnati sir Konzumu volim i odlučila sam da probam i šparov, tako da nadam se će ovaj biti isto okej. Parmezan, to mi uvijek triba. Naravno, ne može proći kupovina bez mojih mozzarella, uvijek uzmem dva komada, tako sam i ovaj put. Uzela sam hrenovke zato što koliko god hrenovke nisu zdrave, one ne debljaju previše, tako da. I ovo je bilo jako zanimljivo, znači vrhnje za kremasto vrhnje, znači to mogu čak pomišljati, zapravo ne, to ide više s posnim sirom, mislim da neće ići s ovim, ali nema veze. Ova moja prehrana je više bazirana na masti, a šta manje ugljikohidrata ako niste znali, tako da me masti onako zasite, nije dobro u ničemu pretjerivati, naravno. Ali pokušavam smanjiti ugljikohidrate na maksimum, samo one zdrave da jedem. I zadnje, ovo gledam 100 godina, uvijek gledam kako ću kupiti, onda računam možda nije ukusno ili ima ga previše, pa možda to neće ni popiti, ovo ono. Mlijeko za kavu od Špara koje je stvarno jako gusto i nije bile boje, nego nekakve žučkaste, ja se nadam da će ovo biti okej, tako da napisat ću vam ispod ako valja. U drugoj vrećici nalazi se salata, uzela sam ovu neku matovilac, imam domaće maslinovo ulje. I mislim da će ovo biti stvarno ukusno. Znači Royal Mix sam isto uzela. Tu su banane. E da, uzela sam pileću šunku. Uzela sam emmentaler sir. Znam koliko je ovo zdravo, koliko je, meni je ovo preukusno. Mislim, ovo je toliko jeftino da ne bi vjerovali. To su kao neki morski... kako su ovo za mene, ne znam jesu ovo ikad probali. To tiče treće vrećice. Uzela sam gljive, znači gljive volim na razno razne načine, ja to koristim u umacima, to koristim s jajima, u pečnici, na bilo koje načine, znači gljive stvarno volim. Ovo je moj omiljeni namaz od Kikirikija, ovo je se prije prodavalo kao Kikiriki maslac, bija je masan i tvrđi, a ovo je baš namaz, tako da isti okus, samo da znate i manje masan, bar vidno, jel? Što se ovo vam čuje? A dite plače. Uglavnom, ovaj moj omiljeni, znači kupujem ga u Konzuma i stvarno, ovo je dozvoljeno, jel? Mislim, kad koliko toliko paziš na prehranu, ok, dozvoljeno je ovo. S tim da naravno puno je kalorično i sve, ali bolje to nego čokolada, po meni. Možda se varam, ali evo, ne znam. Žlicu dvije po iz toga, mislim da to nije ništa strašno. Pileća prsa narezak, ovo je jučer kolegica na poslu bila kupila, bilo mi je preukusno i jako jeftino, tako da sam to odlučila kupiti u Intersparu. Ovdje sam uzela malo više ovih pilećih, kako se ovo zove, za pečenje, bez ikakvog, znači ulja, ičega, samo začinim i dodam malo možda gljiva, možda ovog zamrznutog povrća sa strane, stvarno je ok. Jaja i to je to. Ovo mi je toliko bilo lipo da jednostavno nisam mogla ovaj materijal. Ako znate kako se zove ovaj materijal, znači ljudi, ovo je meni nešto tako lipo da vam ja to ne mogu opisati. Znači ovo je suknjica koja ima taj materijal, vidite. Još jedna stvar koju sam uzela, ovo je bilo nenormalno sniženo i samo sam iz tog razloga uzela, a i nije mi loša majčica uopće. Ovako crna najobičnija majčica, mislim da je naopako okrenuta. Lipo stoji, da naopako okrenuta, lipo stoji na dekolteu, ima ovaj čvorić ovdje i mislim da će to biti super kad uvučem u neku ili suknjicu, trapera ili neke hlače visokog struka. Yourself a merry little Christmas tonight.
blazenice. Inače ove Lady Scott su jako dobre blazenice, ako niste probali probajte. Znači ja volim inače veće blazenice, ali ove su jako dobre, male, ali najomiljenije su mi od ovih malih. Ponestalo mi je Lenora, pa sam, odnosno ovog omekšivača, pa sam uzela taj. A ovo sam nešto uzela u Konzum, ova dva čipsića od pice, inače sve volim što je od pice. Parmezan bez parmezana nikad nisam. Potrošila sam od Izjaje ovaj Sensitive Wash Gel za lice i za tijelo, jako dobar, stvarno mi se pokazao odličan, super skida šminku, jako blag za lice. Kremast je i ne isušuje lice, stvarno je odličan i evo uzela sam drugu bočicu. Ponestalo mi ove moje omiljene pjene za brijanje. I uzela sam još tu neke dvije ove za ženske stvari. Ove za ženske stvari. Inače ove violetine su super zato što imaju maramice vlažne, ove mirisne u sebi, a ove isto sam probala, ne sjećam se kakve su. I tu su još žvake. Uzela sam ove Airways žvake zato što mi ide na živce da stalno kupujem one male paketiće, tako da uzmem ove, nekad uzmem ove velike. Kutan vlažne maramice, njih volim inače. Uzela sam ovo Labelo zato što su mi usne jako ispucale. Uzela sam Angelica gel, odnosno kremu za tuširanje, ovo je ona mala. Unutra ima samo 250 ml i ovaj mi je miris odličan. Ne znam jeste vi ovo ikad probali, ja sam ovo prije, ja mislim prije davno znala staviti u favorite. Ovo mi je jako stara, ali jedna od poznatijih krema koje su stvarno učinkovito i oporavljaju nokte i prste i kožu i sve živo za noktice. I zadnja stvar koju sam uzela, isto tako mi se nije dalo sad nekakve kremice, eksperimentira sa kremama zato što znam za olivalove kreme da su dobre. A uzela sam ovu za njegu normalne suhe osjetljive kože sa jojobom i pšeničnim klicama, ekstrakt mrkve i matičnjaka. Ja sam imala neku novu kolekciju bošnju koju nisam mogla odoliti jednostavno, a naročito zbog toga što je to, kako se zove, limitirana kolekcija božićna, tako da odlučila sam da kupim ovo. Znači jednostavno kad sam probala swatch morala sam kupiti ovu paletu, iako stvarno što se tiče paleta, stvarno mi ne manjka paleta i nisam neki luđak za paletama, zato što ono dovoljno mi par paleta koje su mi dobre imati, to je to, a imam zapravo sve žive boje, tako da, ali kad sam probala swatcheve od ove nisam mogla vjerovati, evo sad ću vam pokazati. Evo pogledajte kako unutra izgleda, znači boje su baš ono božićne, zimske, pigmentacija savršena, a ovo, a drugo isto nisam mogla dobiti nikako, ja četkice stalno kupujem i četkica nikad dosta. Uzela sam ovu isto božićnu, pokazat ću vam sad samo da otvorim. Jako je mekana i dobra kao i sve četkice od Essence-a, znači ja volim njihove četkice, sve su mi se do sad pokazali jako kvalitetne i super. Uzela, prvo nisam htjela, prije mjesec dana sam gledala, ovo je kopija Kylie ruževa, znači ovo je od Evelina, ovo su novi ruževi od Evelina, koji kopija zbog ovih usana, ja mislim zbog ambalaže, nisam sigurna, i rekli su mi da je dobra, znači da je ruž dobar. Evo pogledajte kako ruž izgleda, znači stvarno jako, jako lipa boja, dobiješ čak i ovu olovku sa šiljilom. Evo upravo sam kupila novu četkicu za tekući pudar. Gledam već dugo da kupim, ali nisam bila baš sigurna da li je ovo baš za tekuće, ali zapravo jesa kad sam otvorila. Znači, ne znam jeste čuli za Noel četkice, ja neću ništa pričati jer ne znam ništa, uzela sam tek tako da sam samo htjela kratko pokazat. Evo, ja sam ju oprala, ne vidi se da je mokra uopće, ali da, mokra je. Oprala sam ju odmah, tako da ju probam sad, čim se osušim. Uglavnom, jako je mekana, vidite kakve su dlake vani crne, unutra neki krem. Izgleda mi ok, ali stvarno ne mogu ništa reći jer stvarno ne znam kakav će biti, kakva će biti. Što sam uzela u Intersparu. Ovo je neko mljeveno meso koje je iz mesnice. Uzela sam banane, fali mi malo voća. Ovaj stol je krcat sa stvarima, uopće ne znam gdje ću s njima. Jako topali sa sjemenkama, tako da nisam mogla odoliti, uzet ću malo poješću sandvič, evo, čisto da se malo počastim. Tu je jedan limun. Evo druga vrećica.
ljudi, dugo se nismo vidjeli. Ja idem u shopping sama u Arena Centar, najviše volim ići sama, ne treba mi niko. Našmikala sam se ok, iako pod ovim svjetlom ne izgleda dobro, ali obukla sam se totalno bezobzir, stvarno nemam u shopping, mi je toliko vruće da uvijek se skidam sa sebe, tako da sam obukla najobičniju majicu, grozno izgleda pod ovim svjetlom, ovu dugu jaknu. Dole šarene zato što su mi ostale na poslu ove druge cipele i snimat ću vam neke stvari koje kupim. I evo me natrag, uvukla sam ovu jaknu tanku zato što je u shopping centru uvijek vruće i ne mogu to podnijeti. Onda sam radije obukla ovo i smrzla sam se naravno kad sam vani čekala taksi. Tu su stvari, totalno je pobacano sve po podu zato što mi je nezgodno s jednom rukom sve. Znači uzela sam, pokazat ću vam zapravo što sam sve uzela, tako da iću opet u shopping naravno kad bude ono baš veliko sniženje. Ovo sam kupila samo stvari koje su mi sad potrebne. Eto, to je to. Evo, počinjemo prvo sa kozmetičkim stvarčicama. Znači, uzela sam jako malo stvari u Pink Pandi, pošto je otvorila Pink Panda u Arena centru. Sa po nešto što želim kupiti već 100 godina nikako da kupim, a to je moj omiljeni highlighter Gods of Love. Ja se nadam da nisu mijenjali formulu, da je formula ista kao kad sam ja kupila zadnji put, a to je bilo koliko godina, prije godinu i po dvije, tako nešto. Ja ću sad otvoriti pa da vam pokažem. Samo znate koliko sam se namučila s otvaranjem, znači nokti su mi totalno popucali, kožica oko noktiju grozna. Ovo mi je ostao tuš na ruci, znači izmučila sam se toliko, evo kako izgleda. Kažem vam, najjači highlighter kojeg sam ja, bar ja ikad probala, jel? Sigurno ima i drugih jačih i nemam pojma, ali ja nisam probala jači od ovog. Tako da, činim se da je malo drugačiji, da ispada iz ove kutice, prije nije ispada. Ovo, nadam se stvarno da nisu mijenjali formulu, da je ista kao što je bila. Druga stvar koju sam uzela, to je maskara u Milleru, znači neka crvena Royal koja 10 puta povećava navodno trepavice. Ja se nadam da će biti dobra, četkica mi se jako svidla i bilo je baš jako snižena, tako 44 kune bila, inače košta ne znam koliko, inače L'Orealove maskare su dosta skuplje, tako da. To je sve što se tiče šminke, stvarno nisam puno stvari uzimala. Idemo sad na odjeću. Što mi je trebala jaknica, u Pull&Bear-u sam našla jednu jaknu koja mi se baš jako sviđa. Kožna jakna, najobičnija, sad ću vam pokazati. Evo kako izgleda, znači naravno nije prava koža. Baš mi je nekako, jako je minijaturna, onako lipo stoji, onako nije, baš je minijaturna i zbog toga tako dobro izgleda, bila je stvarno jako snižena, znači cijena je bila samo 200 kuna. Uzela sam broj M, jako je kratka, onako minijaturna i stvarno lipo stoji, tako da materijal nije nešto ovako, a na prvu, ali onako lipo izgleda kad ju obučeš. To je prva stvar. Druga stvar koju sam uzela, tražila sam neke štikle, odnosno cipele, jel, čizmice koje su iznad kolina i naravno to nije nešto što možeš nositi često svaki dan, to nije nešto što je udobno i to nije nešto što je ono. To sam uzela isključivo zato što imam domjenak za 2 dana, tako da želim nešto obući, neku kombinaciju pa sam morala pronaći, pa makar ih obukla samo svega par puta. Evo kako model izgleda, znači ima ove špagice sa strane, tijela sam bez špagica, tijela sam najobičnije, ali nije bilo, odnosno nisu mi bile taman broj 39. Ovo nije nešto što je prekvalitetno i to stvarno nije nešto što možeš ono nositi svugdje, to je samo isključivo za izlaske i za neke posebne ono prilike i to je to, ne možeš očekivati sad da su nešto ono prekvalitetne, ali jako lipo izgledaju, tako da uzela sam njih i one su vam koštale oko 300 kuna, tako nešto. I iduća stvar koju sam se najviše radovala, to je ovaj kaputić koji sad blješti naravno zbog ovog blica. Njega je nažalost jako teško pokazati, iz tog razloga ću vam
Ili ubaci sliku, ili nadam se da sam se snimala, ne sjećam se, mislim da se čak nisam u njemu snimala. Ovo kako izgleda, znači jako je dug, jako je topal, onako baš kako Santila. Znate kako se sad nose ovi Teddy kaputići, samo što svi su jako veliki, znači to je moderno sada, baš izlaš ko Medo doslovno u njima i ja jednostavno ne znam, nekako mi ne paše da su baš tako veliki. Ovaj skroz onako baš lipo stoji, ne mogu reći da je velik, baš je onako taman, topal je i evo baš mi se svidija. Tražila sam ga dugo, dugo i našla sam u Stradivariusu, cijena je bila 500 kuna. I žedna sam i fali mi vitamina, znači jedva čekam da ovo popijem. I evo da vam se javim malo nakon shoppinga, znači da iza mene se suši roba. Da li sam zadovoljna sa shoppingom? Zadovoljna sam poprilično, to moram priznati. Išla sam po određene stvari, najgore kad ideš u shoppinga ne znaš zapravo šta ti treba, šta želiš uzeti. Tako da što se toga tiče, ja sam zadovoljna, uzela sam sve stvari koje su mi trebale i čudno mi je uopće da sam uspjela naći, a inače kad mi nešto treba nikad ne uspijem i onda se vratim razočarana. Tako da čizmice, jako sam zadovoljna s njima, s kvalitetom naravno nisam ih još ni nosila, nemam pojma, ali pretpostavljam da nisu neke čvrste kvalitetne, ali to mi nije bilo primarno. Kaputić je točno onako kako sam tila, znači eventualno sam možda tila drugu boju, možda neku bež. Što se tiče šminke, to nisam išla, to sam samo isključivo sam išla po highlighter. A što se tiče ovaj maskara, nju sam slučajno uzela, tako da što sam još htjela reći, što sam još ona uzela. Da, jaknica, kožna jaknica, s njom sam isto jako zadovoljna, isto sam ju tražila već dugo, dugo. Kožnu jaknu zapravo u svakom dućanu možeš naći, tako da to uopće nije problem. Međutim, evo, ja sam tražila da nešto bude malo povoljnije, da sad ne dam previše para za nju, a da opet lipo izgleda. A s ovom sam stvarno jako zadovoljna što se izgleda tiče. Što se tiče Arena centra, znači najidealnije vam je otići u shopping centar sad kad su svi ludi, jel? Da ne idete vikendom, zato što ćete vikendom će biti previše ljudi. Danas je bilo jako malo ljudi, to mi je super bilo. I to mi je bilo super, zato što se nisam morala još oko toga nervirati. Znači, najbolje vam je ići radnim danom i ono od podne pa do 4 sata. Ljudi, kao što vidite, pada snijeg. Snigu se uopće ne veselim. Imam osjećaj kada je još uvijek lito i uopće nemam osjećaj da je zima došla, ali evo, slijede muke zimske. I evo, išla sam u dućan, vjerujte mi, išla sam samo po mlijeko, vjerujte, a završila sam s ovim. Znači, u DM-u sam uzela moj omiljeni, jedan od omiljenih parfema. To je Naomi Campbell Cat Deluxe. Ne mogu uopće upisati koliko voli pomiriši dok ne probate. Što se tiče zadržavanja, nije baš neko zadržavanje, to čak nije ni parfem, nego nažalost toaletna voda, vola bi da imaju parfem. Moj omiljeni, koristim ga već 10 godina i ne znam što da vam kažem, evo otvorit ću ga na brzinu. Evo pogledajte vi ovo pakiranje, znači ima ovu pufnicu, svi vi koji ste ikad vidjeli, probali, znate. Znači 30 ml, predobar, ja ga stvarno obožavam, jednostavno to je neki miris koji nikad ne dosadi. Evo tako ću vam to opisati, osvježavajući je. Ne mogu reći da je vočkast, da je slatkast, jednostavno ne mogu opisati točno, ali evo, ne znam. I uzela sam da ispravam, pošto je Nikel jako dobra marka, jako dobar proizvođač, a imam u zadnje vrijeme nekih problema sa prištavima, nemam pojma odakle iskaču, zašto, ali evo, nadam se da će mi ovo pomoć, pa reću vam ako bude valjalo. Dobro večer ljudi, evo upravo idem na domjenak, žurim, kolegica mi čeka, ja mislim već 15-20 minuta, znači poludit će. Obukla sam se malo neprimjereno za domjenak, ovo je ipak više malo za izlazak, ali nisam znala što ću obući, tako da, sad me samo brine što će moja Julie reći, će me istući. Uglavnom snimat ću vam malo to, ništa posebno. Da. Misliš da će biti mjesto u toj garaži, a? Pa je, mislim kako su svi krenuli, ne znam, jebote. Nema šansa da će biti mjesta, koji ti to ruž? Koji? Oho, oče džuksica, samo skupo, a? Nije skupo, uzela sam jedan kaktis sličan.